dole piše, ne znam da li gledam bodybuilding takmičenje ili, ili grappling. Stvarno, momci su prespremni. Kategorija do 91 kg, Andrej Ognjanac protiv Belmira Ahmes Pahića. Ognjanac Srbija, Ahmes Pahić Bosna i Hercegovina. Obojica su iskusni, međutim mislim da je mala prednost na finale divizija na borcu iz Bosne, s obzirom da ima 70 i nešto profesionalnih borbi. Ahmes Pahić ima preko 50 zvaničnih završnica, tako da mislim da je jako opasan borac. Sa takvim skorom mogao bi svakom da izađe na crtu. S druge strane, mislim da će borba, čim su obojica došli ovde, imali su jako teški, što se kaže, brekicu, odnosno borbe da dođu do ovog finala, tako da mislim da će ovo biti jako zanimljivo. Andrej isto imao je dosta završnica, tako da mislim da će biti jako dinamična borba. Ognjarac, vidimo crvena traka na nozi. Belmir Spahić, upravo ga sada vidim. Ahmes Pahić, tačnije. Kategorija do 91 kg. Sujedno i najzanimljivije kategorije za gledanje, 91-83, tu između 80 i 90, to su i brzi i jaki. Evo sada napad, headlock od strane Ognjanca. Ognjanac mi je pomalo iznenađenje, moram da priznam, nisam nešto ranije obratio pažnju na njega, ali evo sad ću to ispraviti od ovog takmičenja. Evo sada napad. Napada nogu sada Ahmes Pahić. Leg lock. Da li će uspeti da... Odlična je ova pozicija. Boga mi, duboko je upala ova. Dosta duboko. Teško će se odbraniti. Sada ćemo vidjeti da li Ognjanac može da se odbrani od ovog napada. Vidimo da ne prelazi na heel hook iz meni da sad nepoznatih razloga. S druge strane, Ognjanac će pokušati sada da napadne nogu Ahmes Pahića. Duboko su upale ruke, međutim kontrola nogu od strane Ahmes Pahića nije savršena ovde. Evo sada je prilika. Međutim, evo. Leglo. Bio je uporan, verovao je u svoju tehniku i to mu se na kraju isplatilo. Belmir Ahmes Pahić na upornost, što kažete Nemanja, poluga na nozi. Dosta vidimo ovih poluga na nozi, to ono što ste i rekli, Nemanja, da ADCC otprilike na tim turnirima i dolaze borci koji dosta forsiraju takve tehnike. Evo vidimo sada i posle onog meča da je Belegratis pobedio, pa i Dineva. Evo vidimo da i Ahmes Pahić takođe polugom na nozi dolazi do pobede. Pa jeste, to je specifično sa ADCC, upravo zato je zanimljivo ljudima da gledaju, zato što ima puno tih pokušaja poluga na nogama koje su onako zanimljive zbog toga što mogu da dovedu do povreda. Ostaje još dva meča, naravno imat ćemo i proglašenja, to je ono što dolazi posle svakog meča. Da vidimo sada najzanimljivije detalje, Vuče. Ovde vidimo da je Ognjanac došao u gornju poziciju, ali evo ga Ahmes Pahić radi dobru tranziciju i hvata polugu na nozi. Već smo gledali taj ulaz u nekom od prethodnih mečeva gde iz praktično tog butterflya navlačite protivnika na sebe, ulazite pod nogu. Definitivno jedan od najboljih ulazaka na napad na nogu. Bilo vam je čudno što nije krenuo na heel hook, ali vidimo da je došao do završnice i ovom tehnikom. Jeste, mislim da je dobra pozicija nogu bila takva da nije mogao, morao bi skroz da okrene telo prema nozi, a imao je dubok hvat, tako da se odlučio za praktično ravnu nogu, što je očigledno bilo dobro rešenje, jer pitanje je da bi stigao do te pete koja je bila sakrivena.